Baš nam je dobro došla ova selitba. Neophodna mu je. Sada ću zaista morati da stanem sa obe noge na zemlju i da osmislim kako da se uklopim ovde. Tako je bio sladak jutros dok sam stavljala ruž. Crvena će ti izraziti usta, mama, a onda će doći momci. Ne znam odakle mu to. Sigurno je naučio na isto mesto gde je naučio da ne govori babysitterku da se svuče. Isti je otac. Ne smijem da se fokusiram na negativno. Ne vraća se. Moram da gledam na sve ovo kao samo jedan deo mog života. Nemam izbora već da idem napred. Neću sebi dozvoliti da se iščupavam. To sam već jednom iskusila. Biću promišljena i ostavit ću sitnice. Ali možda samo još koji crveni ruž.